život haotično slučajan, razum vidi jasno da je previše strukturan. Glinka jasno svedoči svojim rečima da se sve beleži u Božjim knjigama. Šta ako drevna knjiga koja krije prašinu nije legenda, već glas koji govori istinu? Šta ako stranice koje zovu vekovima nas sadrže sve te reči koje daju večni spas? Ako je sveto pismo istina živa, gde će ti duša kad sud biva? Ako je Hristos posrednik spasenja, gde ćeš bez Boga u dan suđenja? Napravi korak ka Isusu sada, dok još uvek postoji nada. Svakom novom verniku se raduje i milost i ljubav uvek pokazuje. Telefon i internet nosiš, a Boga ne znaš. Sveto pismo je besplatno što ga ne pročitaš. U džepu ti stoji ključ u večna kraja. Pročitaj reči Boga do samog kraja. Šta ako nad svima nama svevišnji vladika strpljivo broji korake svakog čoveka? Šta ako nebeski sud iznenada jednog dana stane pred tebe, a ti bez ikakvog plana? Ako je sveto pismo istina živa, gde će ti duša kad sud biva? Ako je Hristos posrednik spasenja, gde ćeš bez Boga u dan suđenja? Napravi korak ka Isusu sada, dok još uvek postoji nada. Svakom novom verniku se raduje i milost i ljubav uvek pokazuje. Nego živi car koji dveri otključa. A ti si vrata za života svoga trajno zatvorio i stao pred Boga. Ako je sveto pismo prava stvar, šta ćeš kad padne nebeski žar? Ako je Hristos kapija raja, bez Boga duša je stigla do kraja. napravi korak ka Isusu sada,